na mene, nisam ja Armina. E, znaš? Ajde, ispričaj. Ja izašla napolje, a zmaj napolje u dvorištu se pokrio ćebetom. Samo se vidi kako se ispod ćebeta nešto zmaj. Drma li drma? Ananiše. Marko, onaniše. Bravo, zmaj. Čekaj, kako on to kaže? Onaniše. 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 E sad, da li je završio ili nije, to ne znam ko će. Ali kako si me napala, što nisi pričala, kako si mi malo ono... Šta sam ja tebi radila? Šta sam tražio od tebe, koliko sam ti nudio? Da, on samo traži, pita koliko košta da te daš. Čekaj, kako mi je napala? On hoće da plati. On mi da plati. Pa je onda rekao... Po redu pričaj, po redu. Ne znam, ja po redu nisam te ni slušala. Pa napala si me. Pa ne znam kako, ne znam ni da gledaš. Čekaj. Oni mene zezaju, ja kažem za bubicu. Dobro, zmaj, samo polako. Oni mene zezaju. Polako. Ja kažem, malo prevode. Marić uskače, ali ne umači. Čekaj, zmaj, ti si njoj ponudio u realitiju pare za seks. Ovo je prvi put u istoriji realitija da je neko platio seks. Gorca, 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 gorca. Aj, osmijeh! Marić! Zmaju! Može, može. Zmaju! Zmaju, da li si nekad bio sa nekom intelektualkom? Pa da. Sa pravim damama. One su me i malo, mogu ti reći, raskalašile i opustile i raspustile. Ja sam ti bio, što kaže Marić, pozitivni čovjek i one su me malo civilizovale. Civilizovale su me. Ako vjeruješ, ovo je istina, stvari prijatelju. Evo, čast mi je da smo se upoznali. Dobro nam došlo, ako Bog da. I sve su nam poznanstvo. Probaćeš mi malo svijetom. Ja sam neizživljan. Ja sam neizvršao. Da me malo vodiš, da me malo, da se malo okali. Da vidi sve, a imaš društvo ovde, možeš ti, brate, salažljiv si, glavni si ovde. Ovdje se samo guzaju, ali ja ne štekam ništa, ja sam suotan, ništa. Zmaj, nije bi bila tako sigurna baš. Nađi formulu, brate. Kaže moj jedna komšija da izvineš suva, kurca mokre obuće. A bolje je bilo da je kurac mokra, obućaš suva, onda bi bilo nešto. Znaš, u mene uvijek suva, ona obuća mokra, mislim, dobit ću. Čekaj, mago, dok krava naraste, ej, vala, dok kaže u mene ostala glava ćelava. Znaš šta, ovo manje priče, više radi, imaću... Ne, izgleda da on usmeno više. Evo, ne kaže da sam iskuo danas, ja jesam iskuo. Ali nije, sramota iskuo, sramota je... Oni što malo priče, oni mnogo više rade. Koliko ti je nudio Zmaj? Peđa, molim te, objasni Zmaju da mora da bude džentlmen, a ne da pita jednu ženu koliko para treba da... Da, to je uvreda. Objasni, uvreda, bravo. Možda da je postupio drugačije, pa da se i bacim na razmišljanje ovako. To je i zakonski nedozvoljeno. Onda pare, ali pošto ja Zmaja već evo sam upoznala. Sedi Zmaja. Ne, ali dobar ste par. Ja sam doživio bravo. Peđa, ureduje me. Dva orgazma. Jel bi trebalo da ponudi više par? Ajde, idemo dalje, zbog. Molim? Nije nudno. Da li možemo da čujemo pesmu Jugoslovenka?